Gospod je pastir moj, ništa mi neće nedostajati. Na zelenoj paši pase me, vodi me na tihu vodu. Dušu moju oporavlja, vodi me stazama pravednim imena radi svog. Da pođem i dolinom sena smrtnoga, neću se bojati zla, jer si ti sa mnom, štab tvoj i palica tvoja teši me. Postavio si predamnom trpezu na vidiku neprijateljima mojim. Namazao si uljem glavu moju i čaša je moja prepuna. Da, dobrota i milost tvoja pratit će me u sve dane života mog i ja ću nastaviti u domu Gospodnjem zadugo. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.